Naši dalji planovi, pa imamo puno planova za Topli Dol, puno toga se izdešavalo u Toplom Dolu zadnjih godinu dana, i lepog i lošeg, svi znamo šta se desilo sa MHE centralama, o tome možemo malo kasnije. Dobre stvari koje su se desile je ta da smo mi krenuli, naš prvi projekat je bio uređenje naše seoske crkve. Počeli smo sa rekonstrukcijom, zamenili krov, još neke stvari, ogradu smo zamenili, ostala nam je sama fasada koju smo trebali isto da odradimo u toku leta, ali nas je borba za reku omela pa smo to ostavili za proleće. Druga značajna investicija je bio seoski vodovod. Znači, mi, Topli Dol je selo u srcu Stare planine gde svi meštani nisu imali vodu za piće, mislim, to je smešno da o tome uopšte i pričamo. Vodovod je star 35 godina, od kako je napravljen nikad ništa nije uloženo, i onda smo ovog leta rešili da pokrenemo to pitanje. Kako, da li ste imali pomoć? Pomoć, ovako, što se tiče pomoći, mahom smo sve sami finansirali. Da kažem da smo crkvu finansirali 100% sami. Svako je neko dao onoliko koliko je mogao. Imali smo dobrovoljnih priloga sa strane turista koji su dolazili. Što se tiče vodovoda, tu su svi Toplodolci dali po nešto. Zahvalio bi se grupi za odbrane reke, Odbranimo reke Stare planine. Oni su nas pomogli sa 150.000 dinara. I naš vodovod nam je dao 4 spojnice. Sad kad kažem spojnice, možda to deluje nekome kao neka sitna stvar, ali to nije uopšte sitno. Nam je donirao, dao. I to je to sve što smo dobili. Vrednost radova je bio oko nekih 400.000 dinara. A zamenili smo 300 metara ceva, vodovodne mreže, izlili par šahti, glavne ventile. Tako da sad apsolutno svaka kuća u selu ima vodu.